Ne mogu da kažem da ne volim kada me maze i paze. I stvarno uživam kada mi se obraćaju sa poštovanje. Ali ne očekujem da se svet vrti oko mene. Da se prema meni odnose kao prema zvezdi. Jo. U stvari ne tražim mnogo, samo malo ljubaznosti. Onako normalno, iskreno. Kapirate? Bez lažnog sjaja. Jednostavno, najbolja usluga. Najbolja usluga je i najbolja ponuda. Ekskluzivno samo u VIP-u. Za sve postojeće i nove prepaid korisnike VIP je obezbedio super ponudu. Ultra tanki mobilni telefon VIP 226. Jednostavan za rukovanje i sa garancijom od čak 24 meseca. Po super ceni od samo 2999 dinara. VIP. Tvoje reči vrede više.